nakon skandala od pre dva dana kada je preko 150 mališana otrovano hranom u Beogradu i kada je se dogodilo to da su svi poslati po raznim bolnicama, mnogi su na kućnom lečenju, danas se dogodilo i to da je Goran Vesić kao gradski menadžer u ime grada Beograda i gradske vlasti optužio i roditelje, optužio i osnovne škole da su oni krivi zato što je jedna firma dozvolila svojom neodgovornošću da preko 150 mališana budu otrovani hranom. Ono što je skandalozno jeste da je ovo firma koja je u poslednje dve godine imala veći promet za 15 miliona dinara. To je prva stvar. Druga stvar, zato što se očigledno nije poštovao zakon, zato što je visoki funkcioner Srpske napredne stranke na lokalu uporedno radio i ovaj biznis, iako je po članu 30 zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, izričito stoji da to nije dozvoljeno. Dakle, skandalozne su izjave onih koji opravdavaju ovo što se dogodilo samo zato što su visoki funkcioneri Srpske napredne stranke, samo zato što su očigledno mimo javnih nabavki, mimo tendera dobijali ovakve poslove i što se na kraju dogodilo to da zbog profita nisu vodili računa o zdravlju najmlađih, a preko 150 njih je teško otrovano. Nakon svega ovoga, gradska vlast ne želi da stane u zaštitu najmlađih, ne želi da stane u zaštitu njihovih roditelja. Oni štite svoje funkcionere, koji su očigledno na ovome vrlo dobro zarađivali. U pitanju je Branislav Paunović, master menadžer, član Srpske napredne, funkcioner, Srpske napredne stranke u gradskoj opštini Zvezdara.